de Mexica con. Ja ti mogu, sa više idi upali kod mene na YouTube, te viš kako se vidi. Se će. Ti će pališ s tegom život. Da vidim kako se vidi. A, izgubi su. Kjecam nešto. Bata sink. Non stop nešto kjecam po dešavanju. Ti si me dečko, be. Pa traži nešto idealno, ajde da kažem. A, te tražiš. Pre dva dana, vod Balkan. To ne sam ni ideja, dečko, be. O, još mu stoji vod Balkan igra, pa... Su malo uzeo bolji procesor od tebe za paš. Kod mene ga nema stegom uopšte, ne? Mara klikneš tamo na profil. Piše vod Balkan za paš ima je drugo. A telefon se dobro vidi, ne? Niko ne mogu menja, telefon se ekstra vidi. Tamo bio podaj gledalci. Kupa pa kamer. Pa, what the fuck. Kobe na 90 igraš. Ko je? To je nas treći igri sa 90. Sprašim. Ćemo severni ili? Ajde, možda, možda. Može. To je na stotku, be. Neću, be, ne valja na stotku. Negativne, be, neš. Moj da menja, tamo da se uho. I što ja će prekopiramo sinke, što će igram ko sinke. Pa je da ne igraš po sinke. Pa možda bi ti bilo pametnije. Šta i tamo grupa da glavi ljudi? Sinke ja... Meni nasu, molim. Sinke ja... Ripe, ripe. Iskuči to. Simki AFK pritiskam. Na pritiskam mapu, a? Nastavi Simki, nastavi. Sinkera, 2, 4, 5, 6 čovek. Može. Nas ide sveki, ne znam ko nazad ima. Što može? Je te pa može? Može mi, kako Mihajlo počne. Kaže, idi tamo s Eurodermis. E, Eurodermis, ti kak si? Mene gi prijeva, alo. Pa pada jedan u parašut u kšagu tako. Ima, ima. Slavku će prijavljuje ti kada moj. Ja pijem, pijem. SLR i debela sinkela. Ne, seri, ja Tomigan. A sinke dobro ti radi. FPS koliko ima? Ne pokazuje, 90. Dost. Dost. A džaba on je klasa igrač, može i 50 ima FPS. Pa navikao sam, ja do skoro sam igrao s 50. Opet do skoro? Pa no najmislim kompjuter do skoro. Pa to je bilo pre 2 godine. Pa ja da bre 2 godine. Najavio ti sam otprotio, aha. Evo i moj komp imam skoro godinu dana, pa ti... Da ti mogu ja... 40 da igraš. Hvala što da nemaj. Ale, full loot... Ovo ješ mini možda. Ako imaš meć samo. Pa, vrate, nemam. Ovo ti dam čisto onaj. Idem šanžer. Bacio sam kala što nikad. Ma imam full pušku. Brate, vi je nese tepo, ne znam kako. Ima neki helmet, brate. Aj, imaš ovaj lijep. Valjda.
Pa ne znam, ne sjećam. Pušamo li ili? No da, ja nekih jedno da te nulujem. Gdje ti je mini taj? Aj! Taj ranđast, koja ga uvese. Nemam koja ne se tepa, brat. Bilo mi zelo. Ne čekam. Ej, tepa se. Ne mogu čekam je. A, veda. Kako ga ovaj ne se? Te, molim ti im da li me helde da raket. Nemaj. Evo ja ću im prvi bejta miši. Ja valjda pušao dobili su noki, se kačim na krv ako mogu. Ja se kačim, ja ne razumijem zašto gleda ovdje lik, bro. Cinke, uzbili se. Da nije da ono je stakleno, ja mislim. Ima gi preko puta mene isto. Ovo je lik, ima lik shit što je fora, ko zna pa. Znaš što pa. Smoka? Ne, ne. U zelenu dobio, brat. Moj pin. Dva tima su. Izađi iz zelenu jedan. Počio sam na trospe. Ne, be, pojeba se, pa. Još iš jedno. I dalje u kuću. Polako, penje se gore. Pa je noklon iz stakle. Završi. Pašemo do vera, ovdje preko pude. Za kola, 300. Dobio dva hita, ovdje iz stakle. Nokam. Evo! Mama. Revolver me gađi. Pogodi me se revolver u glavu, znaš? Bil me se. Čim ja sam helmet, bre. Ti kako si, Nemanja? Ne, to ti. Gdje si ovog drugog ubio? Što je ovaj? What the fuck? Pogled sva više flik? Pa bi ja čujem do mene, mislim svi mrtvi li... Uff, kakav. Ti mislili si svi da su mrtvi? Da. Ja čujem do mene puzi neki, to je tvoj nog, znaš? Da kogu su mogli da mu seram me? Debela ovaj... Fame. Hove ver... Vidjeli ste više, živite su. Dobre, da vidim. Ne se prepalio. To. 20 puta mi kao vidjeli. Se. Brate, ne mi se ovoliko česta da švala ovoj. Vidjeli, nemoj. Vidjeli? A ti kako si? Vidjeli, živite. A ti kako si? Jebo telen. A ti kako si? Ti kako si? Je sigurno da su to crtimo samo? Da. Ja znam, ja sam full odbira, treba mi neki first ching. Ne, treba vertical, treba tactical. Više vidjeli kakav flik. Vidjeli ti ono. To jedan put se dešava. U životu svome imao. Ej be, dosta sitnija im uzom. To si igra, je pušta flik. Da gledamo kako ješ.
Samo preko puta da je luto, ne, baš ako ti se jede. Jedi, jedi. Jesi luto. Jedno, bar ne možeš pogledamo ne bih. Ovo nije bilo lutano. Koji sme to je da luto osim mene. Luis, ne smaš. Evi, bar ne lutano, brate. Jedi, jedi. Trebali ti chick pad sad. Treba, prednji deo chick pad i grip. Vidio li si ekipa. Vidio li si ekipa. Vidio li si ekipa. Hvaljujem. Od pušku skidemo ti danas tera, aaa. Moc je dobro druge. Kaže, a Juka, koliko ti godine ste imaš? Kaže, 10. Kaže, pravo se. U redu. Ne, u redu. Ti zadnjaš i me! Našao. Oj, ne, Lada je bi. Lada bi eksplodirali, jer je išto. A mogao bi tu levo da staneš da najma neki grip, a? Aj, jebo. Nemam gripe, brate. Zabašim. Ti si opasan igrač, što će... Al tu idu samo dobro go izlutaj, brate, ovo neće lutam. Što ide zona, ne mi se troši upusti. E, te upusti. Fink je odlično ti radi, Fink. Tri puta. Mogu biti da streamaš svaki dan. Pošto nemaš posao. Malo donation, malo. Čista dvojka. Nema nema, pazem li ti... Dvojka, gor. ...notifikacije da ti dobijem. Ovo ne je policija. Nisam policija. Nijem ja sam ga opravio. Šo, ne je bre. Je, u stvari ne je... Ne je... Oj, samo PayPal ne je poved. O, to je ne... To je toj, brate. Ne mogu rekao, ne. Onda što ćemo ide pare. Nisam PayPal, nisam za notifikacije, ništa, samo sam OBS pozicionao. Kaj je radi asistan. Pa. Ne odmijem, streamaj, šta. Jer možemo ratu moje šutke. Aj, me glezo. Voliš je ovoj Nemanju? Mrzim ti ja brdo dole. Ješ. Kad smo išli da čuvamo ovo ovde brdo, uvek smo zaginali. Brate, ti nemaš da pričaš na Discord, ozbiljno ti kažem. Ba, bre, puš to ti, bam, ti ga stavim u voice activation na kraju. Sad ja ti ti prevolim od stream. Jema talent. Ali kasni. Na to brdo smo uvek ginali, brate. Ginali? A mogao bi da skinem ovo? Ginali. Ginali. Kao gde? Da si da stavim ovoj, zato je što na push talk ima onaj delay stavija i onda... Mogu se, ja nikad ništa ne gaj razvojem, samo se vikam da me da... Sad bolje li je kad će ime na guest enter? Opet ne znam. Lala, bet. Au. Ne si ni ti sam, nemoj. Ne li je auto neki do nas? Zavedaj za nas dačnik. Na put. Da li je koji to gleda? Ja bi se to menja setting. Lele, neši, no. Krenaga, dečka. A. Do nas dačnik. Kole mu te paše, kako je moguć? Da si išao. Te ide, bro. Ne mi se vrte, bro. Znaš li se? Za kol? Ja se nahilam, brat. Je to ni za kola, ne znam da su tu visi. Brate, mnogo sam smanjio, brat, ja znam ništa. Ja
Gledaj koliko mu je crno na stream. Pa da bi da mogu se ne. Ode iza nas. Uđi da viš, uđi da viš. Crno ovoj ni ja ne vidim. On. Crno, u kuću ništa ne se vidim. Ništa, brate, ništa. Ništa mi. Već je jedan strojk. Uzre kola, već je super. A, na brdo onaj... Ode iza nas. Još su presa za toj čuda. Uđi. Još jedna je rana strojka, dođi uzimajte. E, vi će go tepaš. Kito. Kito. Stane li, kude? Opet na brdu ide. Pored drva, leva malo. Lele, brate, crno ne vidim ništa. Brightness, brightness nula. Ovo je redu. Moram protiskam tab kad lukim. Ne se druge reći. Kako ću ništa ne ti? Ništa ne ti. A bena gona je stvarno na brad. Zrobio dva hita iza crkva. Evo zbiji se kakav si toj streamer, nemoj. Ute paše ga, glavaj. Paše ga. Sad treba čovjeka koja čuka po mišita za tur. Nema pošto to. Da, tu se vrata kako otvara. Kurat, uči ti mi. Ima li neka kanta s goru, nemamo više ovaj. Ne znam. Evo. 502 ovdje ako ti te. Aj nešto u tej kanji. Nema ništa. A ima, nema ništa. Eto, eto. Što opet ti menjaš setting? Ne da se opet pušao toliko. Ali ugasi delete. Ne, pa svaka ti časte, malo ti je godinu dana. Godinu dana, sine, ako nisi Discord... Kad kompjuter i još ne su postojali, bro. Pa da, i dalje ne možeš da ga koristiš. Pa to ti kajem. Od kompjuter i jedno 15 sekundi pauza. Ti mod mobde, ili? Hajde. To je škola, peški. A peški. Pa ti še tamo malo preuvoz neki. Da, da, ima ga gora, bro. Ko gleda gde smo. Eni. Sinke, kad će igramo neki Apex. Kada se? Eri kola ovde, brat. To je ti. Eri kola ligbe, tepe ga. Kamu je, kamu. Hvala, da, kolega, otruću se. Još da si zalegao mu nek ti igze? Neki će prođi tu. Evo ga to lag napadno. Jasi, jasi. Kuće su onaj tve. Evo ga maglo, ništa se vidi. Vidim smoku ispod mene. Su smoku, vjerovatno. Ipak nisu. Isto pegi ovi sve. Isto pegi ovi. A mislim njegov da je nokan, brat. I ga diže, vjerovatno. Ide, ide nas. Pridim da ovaj šek ako nema spota. Sam ga najavao ako me vidim, brat.
poslednjih gamea, to su se digli, već. Ili luta. No da ih priđem. Ne možeš. Zlok ja. Dođe magla. Po mene u kuću, već. Ova, ova. Pogodio ti taj mnogo. Kuća li? Tepa, vrat. Ko je noko unutra diže ga? Unutra? Unutra ga diže. Ma gde su tu i kad tu i? Vide ga. Brate, ovo je vodi. Nije ga di. Možeš se healaš, kuđiš. Ajme, brate, pa pušaj što čekaš ko je moj, bre. Stavno, tu, stavno. Ajmo, ili pušamo, ili će ga čekamo. 82 metka za nosi. Imaš supresor od mene, uzmi ga tako. Uzmi bolji snajper od nje, to je sranje, teško. Pa nije ni teo da ga diže, kakav je teo. Voj, ako ne pobediš, brate, džave sam gine. Šamo pale, sena. E ti ga lik, na sredo ovoj ti stoji. Pet sniga negra pika odjedno. Ako upali metak iz bejte. Kaj je goni? Ne, ruke nema veš, a? Za malo pogođe. Kaj je to utep? Ono, ruke nema veš, a? On će priđeve, vrate. Rajžu. Ebe, ti s tim motor možeš ideš u neki šegve, znaš? Lagano, ne moraš odmah. Ebe, to što sam. Da. Ove, lutaj si još. SLS. Ove, 200 metka za šan. Pepe ga, brate, ako ti priđe, deci. Pogledam. Da li se desilo? E, ti ga deci. Dobro, ide si. Bro, pikat. Aha, dobro, dobro, dobro. Pa tražimo ovaj levo dim kudje. Levo ti je možda priše, nema ga nigde. Eti ga, tu ide ga, vidi ga. Maš ne ide, pa bude potrebno. Če bude. Pa mora skočiš, brad. A, on si pikti. Sveti. Toj, toj. Ute pa ga ovaj odozor, a? Ide? Mhm. Brate, begaj si s motor, verujem. Ako imaš smog, baci na motor i back face 4 ili u shack on me, jel? Desno, baby, desno. I ne sam... What? To je gledao to, ja ću ga gleda, neće te. Nije vrat u saloga, jebi ga. Ti se predaš će me došli. Za džavi i nabra. Zdražavi gerašujem, ne sad kad me bi... Vidjeli ovo je? Ma ja kad kazem nešto uvijek zagineš, brate, će se čuti. Bolje ti se. A ne mogu ja peći nešto. Lele. Koji gi ti napadaš, neco, viš? Sad znam kako se osjećam. Pišem u vodu, Balkan, daj prvo meni toj ne sve. Ne mogu dolazi. Ček da podelim na YouTube da uđem. Te gleda, Nino Kolb.
kakva je ova mapa? Nikim mi zebao pa. Možda ja. Može. Probati ovaj narkoman ovdje. Koliko mu je lepo na čovjek. Šuri. I zapalim cigarku. Europol dva puta, brate, i ti ništa. Nema opcije tu landa. Ide li neke vede? Koji će na ovaj bed? Neku će ima gdje leo vede. Ima gdje ispod nas. Čim napadnemo od tebe pod nas. Imamo i desno rukuje. Full M-ku imam, brad. Ali nemam meci. Ja nemam ni pušku, brad. E, ti hekle vode. Daj neki meci za M-ku ako ne iš, brad. Do. Ajde, brad, što ovo nemam? Prišim se 3S, brad. Tactical i 2X, ali imaš i meci za ovo, nemaš? Ti da nešto imam 90. Evo mi si hekle, pojš uvijet, bi te volio odmah gdje napadnemo, znači smo to. Daj mi meci brzo. E, idemo odmah na uvijet. Ovo, vojili su ili su sljedeći pomoći? Ja mislim da su... Čekaj, prema brod su otišli, ima dosta likovi kod broda. Na brod su drugi ima gdje ovdje isto. Nega dole u kamp blik, 300. Desne strane kuće, jedan lik. Nega, vidiš kad trči na open, brad, ima zid, čekaj. Kanta još čekaj. Tam drugi ide, pa... Levo ima 1 HP. Da. Dobar, te bra. O levo ono, to je desno, reši. Kada vidim, možda ga napadnemo na broda, ali treba mi meci, imam 36 man. Kompenzator za pušku treba li ti? Skaralo. Pesok za pušku, 3x. Mene mi treba 3x od. Pacio sam 5.56 od mno, imam kalas. Imaš još jedan energy, mi daš? Imam. Ej, moram žurim, ej. Prši novi odmah, brat. Dok su sveši. Na koji? Pa na brod. Ej. Pa sve lutano, čak. Pa to neki trik za nem za ovim 24. Pa ne si te. Ne znam da pušku ima šta tu i kutu. Što već izašli, ma ne znam, pucali su se brz skoro. Još luta, brad. Je li kompenzator za pušku? Pa, ako su izašli, ne bali smo. Niste, niste. Ne vidite, ali bar. Pa luta oni brod. Ono ide iz zone, ja nemam healovi, brad. Ja sam sad. Nema, gremo si, nema još. I još su tamo, stopao su, a ko će ih čeka, brad? Evo ih iza tebi, iza tebi! Dvojice, šanje, šanje. A te mogu tepam od do nogi. Aj gledo tamo. Ne, to ti be narkoman. Tam man lik da te utepa, ja ga vidio, znaš. Ljuti, ja s 2x ne vidim ništa. Ne, bat se ovu pit. Ti f***.
vrsta, gde do Trix? Sniper mid. Koga nema sniper, kurva mi sino. Sniper neće posuditi. Vela zona... Mi smo ovaj grad levolikovi, brate, ovo je baš R. Ja mislim da bi trebalo da pojedemo kod nje. Ne mi joj ti pitaš, brate. Okej. A što vam odgovorim? Ma nebe, nisam ni ušao na ovo, nego pitam ovo koji da čiti. A bacim pogled, ali što da mu odgovorim, pa što mišljam da je droga, cimki me. Ne, rekao kuđe, pošto sam šerovao, da znam da očitaš. Tebe je bata finke, be. Šta je problem? Ali su firstovi, ali boosteri nemam, be. Imaš firstovi, ja? 4 komada, sva 3. Lele, brate, ako ne hovla neki, nismo de... A ne verujem. Hajte se tamo, brate. Su oni fokusirani na nas. Samo da izdrže, brate, još da ne pomo. Ali od nema više Niki u Ibašaru, to je su ti valjni. Mora se healam kad uđe. Nemaš ni jedan booster? Na? Puste, nemaš ni dan. Jedan mi je dao samo lukala. Pim. Sliče kad mi to. Energy je mi jedan. No dobro će, najdemo sad neko. Idemo, a? Ovo možeš i iz luta, ako viš. Ajde. Onda samo booster mi treba, nisliš. Ej, na men. Imaš 3x-a ko ti treba. Ej, ti krmače, takve koliko ti. Jasno, još jedan pain. Mogu ti da mene gže, ako viš. Neću. Idem za sad. Pete, ću uzem tu krmaču, znaš, gde sad? Šijem x, jedan, dve sad. Evo, pičku materinu i krmača i sve, brate, gde? U prvu kuću koju si imala taj, mislim da nije to. S karalima, ili? Nije to. Koji sam ja lutaj, ne veze, jem si. Tu negdje beš u neko sobi. Ne znam, ne znam. Nega lik trči 70, ali daleko, ne znam da ga pucati. Ma još neko, ne. A moj pin je nije baš daleko. Ima dole 70, jedan se popio na brdu ispred mene. Tako sam ti penio. I drugi se penje, polako trči za gore. Jem dođemo odavde ako možemo. Kod mene? Neki ba. Ma vidite, jedan kod... Tebe dobio dva hita, a drugi je levo nego. Kako ono je za kamenče? Tebe opet dobio. Okam te. Me gađe od leđa pegom.
antijela ovog K. Levo, nego imamo. Vidio sam ga. Neki treći gađa. Hitam ove. Hitam. Iza nas. Iza nas. Hvala. Brzi pin. Ona je moj pin tačno dobio. Za kamen. Kod kamen tamo. Da, vanzu. A ovaj gore mrtav, o? Ne znam. Tole je živ, valjda ti si ubio nogu. Tog može ga holdom odžuti, ali mislim još neki da ga holdom. Ti povuče možda i za brdo tamo. Hit on. Ovo, ne znam drugi ide, pas. Ovaj dalje ovde. To je neki drugi vrat. Ti kod mene, ovdje smo safe kod mene. Pašek izgleda, a? Ne znam. Dobio 3 hita brzi pin na ovoj van zonu. Moj pin. To je na teammate onog što si pogodio 724. Hila se, brate, mnogo. Pa. Iza mene je na stopku. Pa da. Ja su dobri gore, brate, i dobro u zonu. Moj pin smo imali lipo visu, pocali smo me da znam. Su ubili, ja mislim. Ja mi pusti, ne mogu da mogu lupi. Umar idemo, ajmo skroz od levo. Nemoj, brate, begi. Ja me imam full ovdje, znaš? Ja ne vjerujem. Begamo skroz ovdje, evo ga iza mene lik nogti. Dvojica. Hilam se, ja ovo dosadni se, brate. Da smo kroz. Begam levo ovdje, imam palme. Si, si, brate, on pogađa lagan. Opšte nemam. Pa te ovdje imaš cheat, kako znaš da sam ovdje, šta? Ja nemam kuda ovdje mozi. Idemo. Fiš, če te to? Ja me holdam. Ja skroz od levo idem, nek mi jede zona. Ja moram i ja pokušati nešto. Pošto vi je ne hold up. Tri mi je... Tri ne, tri... Samo sad nikako ne puci. Ovo je, prvi metak mi da glavu, brate. Glavu je čiteri, brate. Prvi metak mi da glavu, brate, ali to sljedeće. Dvojica su. A su, te su. No daj, brate, ti pucavi ovo levo i desno. Ma nego uvijem mapu da nego vidim sad. Jebe, ne zone po brda, brate, i samo holda, brate, vezu kill. Ne, ga ligle ovaj. Odmah me spotali, što da ne vrati. Ne, gore isto. Imao sam 6 vrcele, sad imam 1. Da ima cijelo meč da me holdovi, jedni i drugi. Bio sam ti tvoka, si glup ko kuras, jebem li ti sve glup. Cipet luta ga, gledaj ovo je, bre.
peljan za kill. Zemljam se otikam. Njega puca, gledaj životi, njega puca, brad. I zašto ne mogu da ih gledam? Daj, Rangela, Rangela. Rangela mi oram. Ja, ovog da baš ga pogodi u mene prvi metak me pogađa svaki put. Neću da se nerviram, neću psujem. Tako, tako je, nemanje, samo polako. Cinke, daj nekog moderatora, veke, ko ove ne postoje. Nemam ja te, brate. Klikaš na moje ime, sam misli ko je. Sako što ješ bi digao? Kako će? Reći će je digao, tek nemanja. Ajde, vene se seri ulazi. Se ću ću. Nimo se zebamo da vem vizu, ni dosadno. Ča, vrlo se, nemanja si iz Zemljevića sine. Pa, bratek, vidiš. Vidiš i ti likovi, brate, on, znači, bukvalno zadnja zona treba počne, on gleda plavu zonu, lik, holda plavu zonu. Što ti kažem, igrica? Ma nije igrica, brate, igrica je okej, igrači su bolesni, klinci su bolesni. Pet tima te puca, da zumeš, pobegaš negde skroz u pičku materiju, ne bi stigao da zumeš. Još mapa, brate, ne možeš da rotiraš, gde god rotiraš ti ideš na likovi. A, ne možeš da rotiraš. Koji dobije zonu, samo holda toj berla, ako mu neki ne priđe od da iđe od toj. Spremali si? Ha? Spremali si? Kaj? Za opasan fight, pun avion. U redu. U redu ih. Dva, četiri, šest, sedam, osam, osam čovjek. Lik izgleda na moju tašku lili i to je dvojica, možda sam i dečak, će vidim. Nisam, pičke su. Nemam pušku. Prokar, brat. Puša me, lik. Čak, nema ni on puška iza. Aranđa stolik jedan. Uvijeka haki upom aranđa s... I zašto negdje sta? Pušta me liči. Piše mi. Kada para.
A ja sam kaj gita. Ne baš mi. Ostavim ga negdje sa bana, brat. Kaj je, on kalaš ima, ne diraj to, mrš! Neću. Nemoj meci, brat. Eto 43. Je, ma dobro, stavi 20, ima ove. On ne gitira, nemam ništa. Malo te zebam. On ima ovdje. I sve, brat. Imamo zonu, tako da mogu bi polako da si. Izede sve živo. Ne vide li, slebi. Misi, ovo me neće mute, pa voda. Videli, videli. Pa 4x moguće, gdje mi helm. Imaš keca u ovu kuću, ja sam pao. Pa neće nešto u toj kući? Debelo M-ku sa 30 metka, 60 metka. Nije loša kuća, ne loša. Može idemo na njih ako ćeš preko puta jedan tim mrtav. Može bolje preko puta se puša, no? Da li da, prvo iz solo kuću pričima to. Ono, to je tije preko puta i tim dva ovamo. U stvari tim je samo jedan preko puta. Što ovdje smo bili dva tima. Ovo je lutano kod... Hoće da ga imate one relive. I backin, i shack, sve lutano. Dobre da je tako ispred mene. Ispred mene dvije... Najprve, nek se mer... Moj pin dvijica kod backinu. Ja ne verujem što mi se desilo. Mogu li da ga pidem, ne? Pa ne znam, kad se uđe u kuću ne givim da znaš što te... U backinu. Iza jedan skroz, iza žuto, drugi je bliž. Veliko žuto. Drugi ne znam gdje je, pazi. Možeš kod back in da bude, pazi, evo ga u žuto. Pogodi na žuto. Pokuta ga gađa, nokova ga, nokova ga. Heal. Ne, puno si bomo. Ajme, kako imamo koje pogađa, bro. Odakle ga puca? Plava, bela. Da. Više nije kod tebe. Neću. Živite. Tek sad ušto je vidiš. Okej. Pušam. Prate, veliki ima shit, znači ovo je nemoguće. Paši ga, ovo. Ima cheat preko puta, 100%. Prvi fajna me već 3 puta zaradom se healom s bandaži zbog njega. 100% ima nešto. A ne on. Opet se bandažiram, ne. Prvi fajna me opaljuje 3 puta zaradom. I ovim uopšte, pazi. Prvo ti je prišao od Leo, koji je pametan. Peduj. Ovo nema ga da pika viš. Ma da, ono isto kuću, nema. Vidim ga gore desno. Fuck, već neće mene da me pika. Plavo bjela kuća, o? Dajme da isto kuća. Hitam dva puta. Ovo je levo ime SLR, tog negovim levo. Možda nisu nisi ti. Negdje u pomorančastu. Ovo će dojmo tebe, bre. Pošto on to i pika mene, ne znam. Pika op. Nokan. Gore desno nokan. Govi je taj od levo, vero. Ili možda krosa moj, bem neko. Provam da krosim.
kucaš. I su mi stakle od iza, sad će ga diže ven. Gde su od mene? Pušimo ga što je. Pusti. Low je. Radi se. Ne razumem kako ga ne čujem, brad. Pa mi nije jasno, prišao sam do kuće, nisam čuo da se popeo u stepanje. Ja. Čas. Full. Ovo nije ništa, ništa nije preko puta s njima. Čizme si SLR da igram ja. Ja ne imam kar, ne. Misli imaš tu i dodaci zemku ili tako nešto što već. Imam polemku. Ja to? Da. Centar smo se čekaš na neki 100%. O, da nam M-ku dao da si uzem, brat. Može M-ku. A već kad imam dodasi, brat, svi. Čo, a ne. Ovo ne sabim ovo nekim, sve im ovde mesto. Sve bi je brata can. O, dobro, drugi. Cani. Što pucaš, brat? Bez promes. Čak i mogli ovdje idemo, tu i dosta će kaša, brad. To ove ne mora na mene da isprobuješ. Isprobujem i na tebe, ne se zebaje. Na moj uši isprobuješ. Pa to je sve lutalo. I možda... Raket je, brad. Idem na samo da vidim. Sve ovo lutano, brati, nema potrebe. Treba mi first sneaky ako imaš više kemira. Imam 4, brate, dođi. Čel. Evo te jedan sred put jedan. Kirk. Je li imao neki kod mene, ne? Pa vrati, dok. Ne bi trebalo. Da ti debela ti ako ćeš. Ne ima. Ne znam, sve će ima koja će zona. Možeš se i na te kuće, tu je uvek krešao. Pa ti da. Viš kako ga pobrate da je zon. Levo od nas flare, alo. Aha. Pred kola, ajde napadnemo, vrlo mi dođe. Pumpus ovde, ja mislim. Pali kola i dođe. I ugasimo tu i negdje iznad njima. Pa molim Boga da su na pumpu, ako ne su deska. Hvala bi da jesu. Stanemo ovde negdje, brate. Sigur ovde pa će...
balovi da su na pumpu. Da su pa na sledeće kuće, gledaj kude je flare, brad. To je na sledeće, da. Da. Ej, te. Te bug ispred mene, tačnije kola, drugi tim. I oni ide na flare, a? Onda se čekaj sekundu dve. Na, brad. Oni ga krešao, na lek su... Ne, ne, ga lik 80. Na open tamo, daleko, dvojica trči. Pa pada u vije sa flare, verovat. Da, nisu me ni videli čak. Napadao gi, brat. Može da iskuliramo, jezda su na open, ali imam karabin to. E, pada gi levo u ovoj sranj. Nije mogi clear kad ga ne da trčilo. E, vidi na open, dvojica, brat. O, to je, to da je njihov, viš kako, nije njihov, nije. Lele, e, puse gi. Pogođen desni. Kove? Ne znamo, negde mu straše. Od leđa, brate. Od leđa, brate. Fulni prišli, glavo. Fulni prišli, glavo još, brate. Kiša, brate. S 2x nju te pali. Fulni prišli, ne smijem niču. Ulazim, a? Bija su dobre, e. Bija su dobre, znam. Rile, znaš što mi vika plazma? Napisamo vika Maja kakav je to under performance. Bilji se malo. Što? Napisaj mi, dečko. Sve ti kaže. Brate, Eva 30 fragova ima usrugno. Kaže, sam igrao proti nas. Eva gi tepe. Čovjek da se ubije 240 herca. Kam ti genije, drugari? Nećeš ti, ne. Korona, korona. Što igrao? Igrao. 5 na 5. Ja ne verujem da su oni prišli van zonu i oni brad. Korona baki. Dva ti. Jebe jebe, pali se. A Maja lider je, ne? Maja igrao sa deto 12 godina, šta ti? Čekaj, ono pišem, hoš igrat. Ma igrao on s Sonya 512 godine. Jok neki sad. Video sam sad joj. Pa nigde sad ušte ni igrić. Pa igrao je do sad. Ej, vaj. Zašto bi te tebe neko invitovao, kaže? 3. Tri men squad kaj je ready kaj sad. Ja jedno, dve, pa da si idemo. Tri kaj, četiri kaj, kaj je pozor, kaj je sad. Lučaj. Čekaj još Riki. Lučaj. Evo gi te baje, more. Juče baju van top stack 9, moja sam od... On je, ne pituvaš li te kod je skanija? Ne si i kjer ova je bre. Ono i dan vraće, ja ne znam što mi bidne. Sve što sam rekao tako je bilo, svaka informacija je tačna, bila kao VHD.
Ali to je iskustvo, ali to je iskustvo, oni ne razumiju te. Znaju to iskustvo, a? Ne znaju, ovo to je. Vrate, pamtim CSGO kad je... Huntsman i mislim da je Good Knife su bili default nazivi. Huntsman li se zove? Ko zove? Huntsman? Ko zove? Taj. To je bili default nazivi, vrate. A brate, ja nisam igrao nikad nijednu igricu, nisam igrao da naučim igram. Nego je zebanci. Ne valja nešto. Zašto ne valja? Snaga jas. Jedino vot učim, vrate. Zato što je nisam snakcijalo više. To ti kažem, brate. Jašemo, znači jašemo. Koji mi... Slaviša, ti ić, ne se usuđuj, ideš na moje kuće. Ladimo. Moji su hranji. Dva, tri lika, tri su. I četvrti kas. Nam kuda je padao, brate. Na početak. Četak su i padao, ovo ić nam mi se sviđa. Moji su hranji. Jedan preko puta sam je možda njega da ga prebamo, ko će. Gle, preko puta Thinka. Uz obalu onaj. A bilik do mene padne, ja se pojba. Nemam pušku. Priče, nemam pušku, ber. U šoku sam. Ne, ne, ber. U šoku sam, nemam puška, ber. Nemoj njel, sad ti... Pa bi dam tek sad pa... Ti ide, bel, kurad. To je već kasni, brate, vika. Ja mi što rekao, Niki nema na ovoj pođu. Ja dalje nemam pošku, digl sam. Štotka samo, ako ćeš. Ono je hangar, desni brate, hangar, ali gde držim. I on nema pošku, znaš će ga ma. Zgleda da nema, ne znam, držaja neki. Nemoj da te navuče. Upam velik trši, alo, odmogu utepam s ovom. Tebe, Slav, imam pušku, petli. Ne mogu utepaš sum. A ne mogu, ve. E, iza tebe, te. Gde su ti, ve? Ne, ne, ima gdje drugo, ovaj, drugi. Gdje je mesto dobio mu pa, bre? 4 ljudi, ACP mi. To ga tiraš, bre. To je ti po kamer što ga tiram. To je nema. E sad ovaj nekog će dovršiti. Da će ovaj nekog da sjebe. Na koje ovaj ima još cel tim, bre? Oh, gdje bi ovo jede mi kuće, e sad ti će ti presedne. Što će ti? Prosto mi za ja nema ništa, imamo ovo bas 13 metka. Tu ti ja nemam ovo. Evo ga, evo ga, ispred. U restoran će. Ne zve. Znači na dva helta sam odostaje. To ne u restoran će, to je van. Brdo. Ko je brdo? Ne znam, negdje je leo odmah te pamet. Nije brdo. Tako kusiš ove, brate. Da, vidiš ove, mrdni brate. Ode leo i tri kusi. Evo on, ode skroz. Da, flank. Kaligan, znači, to ne znam. Ozno, više sta, više. Kukuj ima helta. Pun, kola. Ono već otiši iza kuću, ja ga tražim na brdove. Vrate, negdje levo me utepa, bio je van kuću kad mi je pod sada. Če samo sekundu.
izbacit ćemo ja, sranja. Ma jel kuš? Jel kuš? Kaj si dila, Majeli? Kuš, Majel? Kaj si dila u Krojiši? Bilo se Lucky Strike, kuš. A znaš ti što je Lucky Strike? Oh. Lucky znam ime, ko Lazar Lucky. Ne znam što je Lucky Strike. Strike ti je kad napadneš. Strike. Ne se zivajiš. Dok te znam bi. To ti je marka cigare. Ja mi je 30 godina. Ozbiljno? Da, bil me zom 30 godina. Kako je to vez ima s godine, vrata. I koji proizvodi te? Od dok je BMG majku pičku. Koliko ti košta, što je, to je neka opasna marka, imaš. Ne, cigarku, cigarku. Nemoj, ti si... Otrov, ko otrov! Ko da ne znam što je Lucky Strike, ne se se baje. Znam kako izgleda i kutije i sve. Bela srven kruka koji znači. Piše Lucky Strike. Iiii. 1871. godine. Ima neko kruče, da. Ti si svjestan toga, 1800. To je samo Buržo i Buša. Aha. Ona je stinio malo brho, aha. Pa da. Slaviš, aj sad gledaj, molim te zagini, molim te. Zibam. Zašto? Ne bi dobro, Slaviš. Ne znam kako nema njigra na 90 kameru. Paša, ne paša. Brate, kako, kako, ja ne znam ti kako igraš na tuj kameru što ti je udaljena puška od tebe 2 km. Sekski, brat, to je brat, ne možeš, ne vidiš pušku kad lutaš. Buda. Pa tako je, pa to je bolje za sprej. Pa brate, imaš veći fokus, bliži ti je red dot, razumeš? Veći, veći krug ljudi, da. Ali jeste da je sužena slika, nema vez. Meni je bar lakše tako, i bolje za sprej što vi kariš. A, možeš ti ga što hoćeš, brat. Ma, samo da se navikneš, ne. Samo rezoluciju da navikneš i... Tepaj. Sad će ovdje na most ja da vozim kola ko Mihajlo. U redu. Madić. A ti idi s Eurodrumisom. Eurodrumis, kako si? Mihajlo i Majl, braća rođeni. Nemoj ti da vređaš Mihajla. On je pametni. Zašto? Lele, ali da vidite s kog igra Majl, lele, majko. Znam, brat. Planet s kojim ima. Pa Majl ima više. Lojš. Označili... Los Leones. A pada, brat. Pa jedno 3 km ispred Los Angeles. Pa se vika, trebao si odmah da nađeš škola. Lee! Nema nike lute. Vi padate s njim. Marcel Squad, brate, ja sam možda i 10 ću. Per opet ako nađem jedino. Nekoliko se mene, brate. Jel, utro spred. Kod mene, kuće. Kokan ti je taj to je moja? Istor kuće, da. Da, pao je, to je taj, ja mislim. Da, da. Ebe, nije, be, brate, ne mogu da igra, majke moj. Mamicu li ti ujebem u piču.
Lele, da voja niste vidjeli. Dižite se, dižite. Čini, ja ne mogu ga ubijem. Lele, brate, ovo je spray. Jebote, 90. FPP. Menjam ovaj. Daj neki energy. Nijem first aid. Moj daš. Da, te kako je bilo. Ili si transportno leta. Aha. Treba kompenzator za pušku. A treba. To je vam. Još jedan ti postao. Dva, ne tako je za tako. Ovo šte triks? Pa, staj. Ne, ne. Lele, ovo ja niste vidjeli, lele. Čekaj, će ga ubiti. Jedan, drugi sprat. Dok on te? Kako? Prvi sprat. Tu je. Leo. Otišao da ga diže. U kuće. I da ne napadje na okran. Ma brate, ovaj beril je govno puško. Gdje li? Ovdje u dvorište. Gdje? Bravo. Gdje su? Nemam metku, nemam metku, nemam metku. Alt F4. Alt F4.